chiedan così, però di una grande guarda in piccolani kako rastu deca, u čemu je fora, pitanje je jedno mnogo odgovora. Kako rastu deca, pitali smo mnoge, a obućer reče da im gleda samo noge. Jedna baba kaže da je ova radnja nužna, priđeš baby, kažeš pupu, umala si ružna. U okviru manifestacije Sportsko leto, druge julske večeri u centru grada organizovana je tradicionalna trka Tata Mama Trčite sa nama i Puš trka za najmlađe. Oni koji ne znaju da hodaju takmičili su se u brzom puzanju, dok su ostali klinci i klinceze trčali određene deonice primerene njihovim godinama. Neki uz pomoć mama i tata, neki uz pomoć baka i deka. Nekoliko stotine mališana čekale su prigodne nagrade, a one koji su se peli na pobednička postolja kao pravi atletičari dobili su medalje, diplome, majice, mede, brdo, nagrada. Uprkos učestalim upozorenjima organizatora da ih tako mogu samo povrediti, neki roditelji vukli su svoju decu ka cilju, zbog čega je došlo do diskvalifikacije i incidenta. Ali, pored toga, bilo je jako uzbudljivo. Popularni pužići, bebe starosti do godinu i po dana, pobrali su najviše simpatija. Bebe su se umorile već na pola puta, ali mobilni telefon ovoga puta bio je povod da mali Dimitrije stigne prvi do cilja, dok je mala Vanja do cilja došla ugledavši digitalni fotoaparat i tako osvojila treće mesto. Dimitrije Panić. Koliko je beba stara? Godinu i dva meseca. Da li ste se pripremali za ovu trku? Pa čuli smo od moje sestre da ima danas neko takmičenje Baby Push, pa smo došli da probamo, prvi put dolazi ovde. Šta je presudilo? Koju ste taktiku primenili? Pa najviše je došlo za mobilni. On to najviše voli. Koje ste vi mesto osvojili? Treće mesto. Ime, pomeni? Vanja Bogdanović. Koliko je stara beba? Pa, avgusta godina. Da li ste se pripremali možda za ovu trku? Ma ja, nismo. Ali za malo do mane. Šta je presudilo? Koju taktiku ste primenili? Pa da nije bilo aparata, ne bi došlo do cilja. Zaslužni za svoje stove trke jesu klinci, parašinice, klinke, parašinke koje večeras imaju sjajne prizure. U trci Tata Mama Trčite sa nama, uz maminu pomoć, mala Luna osvojila je prvo mesto. Prvo mesto Luna Veljković. Koliko je stara? Dve godine i dva meseca. Da li je bilo priprema pre trke? Pa onako, malo. Pošto sam ja završila DIF, onda... Ste mi dali prvi put učestvojete na ovom? Da, prvi put. Nismo znali prošle godine. Kako su utisci? Odlično, baš je lepo, divno. Sledeće godine ćete pretpostavljamo? Naravno, naravno. Srećić Sonja, drugo mesto. Da li je bilo pripreme pre... Jeste, jeste, trčale smo. Vežbale smo. Da li je bilo teško? Pa nije, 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 brza je ona. Živković Nikolina treći. Čisto smo došli da se družimo i eto. Kako rastu deca, pitanje je često, ok,
Petar reče isto tako, tako raste testo. Tako su i mami porazla za sina. Doktor reče mora da je to od vitamina. Jedna baba kaže da je ova radnja nužna. Priđeš beli, kažeš pupu, umala si ružna. Godina kako postoji sportsko-rekreativna manifestacija Sportsko leto pod sloganom Igraj za život i izaberi sport. Toliko godina koliko postoji ova manifestacija, toliko traje i ova bebi trka. Svake godine je sve masovnija, sve veći odziv i sve veće interesovanje za ovu trku. Kao što vidite, ulica je puna. Realizacija ove trke je u nadležnosti Saveza za školski sport opštine Paraćin. Naravno, Sportski savez opštine Paraćin je nosioc posla koje se zove Sportsko leto, čitave manifestacije. Mi smo zadovoljni odzivom dece, donekle možemo da budemo zadovoljni i ponašanjem pojedinih roditelja na ovoj trci, zaista nemamo problema sa decom. Obezbedili smo brojne nagrade, zahvaljujemo se svim sponzorima koji su pomogli realizaciju trke. Svako dete koje je stiglo na cilj je dobio nagradu. Zahvaljujemo se Čokolendu koji je obezbedio čips. Svako dete dobilo sokić, dobilo je čips. Prva tri plasirana po kategorijama su dobili vrednije nagrade. Neko mora biti prvi, drugi i treći. Obezbedili smo majice, medalje, lutkice i ja se nadam da su svi zadovoljni. Tokom leta za najmlađe organizovane su mnogobrojne manifestacije u centru grada. Manifestaciju Sportsko leto organizuju Sportski savez opštine Paraćin i Savez za školski sport opštine Paraćin.